A dakle? Šta je to? Kakvo je to čudovište? Dali su nam hobotnicu. Ozbiljno ne! O da, baka odmara danas. Da ližem hobotnicu? Ja to radim svaki dan. Oh my god. Nađi ovamo, male moja. Prelepa si. A tvoji pipci mi se najviše sviđaju. O da, slatke. Hajde, ti si sljedeća. Hvataj. Ups, nisam uhvatila, kakva šteta. O ne, vratila se. Dobro, sad ću te pojesti. Ne plašim se te. O ne, ipak se plašim. U pomoć, živa je. Jao, kakav užas. Skinite sa mene. Devojke, pomozite baki. Mamice, baš nezgodno ispalo. A gdje je moja kosa? I naočare? Ništa ne vidim. Evo je moja perika. Odlično. Ups, bako. Šta to tako lepo miriše? Možda Wednesday? Ne. Možda zombi? Fuj, kakav smrad. Onda taj miris sigurno dolazi iz potoklopca. O, to je komad svežeg mesa. Znam, prvo kartice. Šta ste dobili? O, zombi liže meso. Vampir ne radi ništa. A Wednesday će da jede meso. Vidim da nije srećna. Wednesday, hajde da se zamenimo. Hoćeš karticu sa ništa? Odlično. Jao, šta se dešava? Pravila se ne smeju kršiti. Ja ću prvi. Moram samo da poližem. O, baš ukusno. Sviđa mi se. Ne, zombi. Nemoj lizati svo meso. O, molim te, prestani. Fuj, meso u tvojoj pljuvački. Moram iseći deo koji sigurno neću jesti. Vampiru, ovo je za tebe. O da, toliko sam gladan. Prelepo. Treba mi daska i struja. Ja sam prava domaćica. Sad ću spremiti ovo meso. Odlično. Dosta. Sada prebacujem sve na tanjir. Malko bibera. I može se probati. Ukusno. O, kakva frizura. Ne preporučujem da me dirate. Da vidimo. O ne, to je bodljikavi kaktus. O ne, ne želim da ga ližem. To! A ja? O ne, moram da ga jedem. Wednesday, počni. Dobro. Ajoj, kako boli. Imam ideju. Drugari, pogledajte šta je tamo. Vreme za prank sa lažnim jezikom. Učinilo mi se. Dakle, sad ću polizati kaktus. O, mamice, kako to radiš? Jesi dobro? Da, samo moram izvaditi sve iglice. Ne mogu da gledam to. Jadna ona, kako to radi? Poverovali su. Ko je sljedeći? Ona izgleda da sam ja na redu. Znate, dobila sam ideju. Mogu iščupati sve bodlje uz pomoć pincete. Da, to je genijalna ideja. Super! O ne, rastu mi dlake u nosu, a moram i njih iščupati. Kako boli. Uj, ti više nisi moj crush. Oh, man! Odvratno. Ups, ispala ružno, ali dobro. Zato sada mogu mirno da zagrizem svoj kaktus. O ne, on je odvratan. Fuj. Izvinjavam se. A šta smo dobili? Pa dobro, Britney, otvori. Šta, jabuka i sve? To nije torta, ali dobro. Ja neću ništa da radim, pa dobro. Ja ću ga liznuti, barem nešto. Ja ću da jedem jabuku. Pa dobro, bolje da sam dobila to prošli put. Hajde, počni. Dobro, sad ću polizati jabuku sa svih strana. Da, to je moja osveta za prošli put. Tako ti treba.
O ne, kako si bezobrazna. Fuj, to je jako odvratno. Sad ću povratiti. Ok, obrisat ću jabuku parama. Eto, sad izgleda malo bolje. A vreme je da probam. O, šta to? Pare? Cool. O, da, sad su moji. Treba ih sakriti. Vreme je da probam ovu jabuku. Nisam očekivala da će biti tako ukusno i sočno. O ne, unutra su crvi. U pomoć, hitno. Moram hitno prati zube. To je bilo baš strašno. Hvala vam. Da, osjećam se mnogo bolje. To je to. Sad opet imam lep osmeh. Divno. A ovu jabuku više neću jesti. Hajde, uzmi je i sklanjaj se odavde. Hajde, marš. Dobro je. Jedva čekam da počnemo. O, da li ti čuješ nešto čudno? Hajde već da otvorimo. Mamice, to su buba švabe. Tako sam se uplašila. Uzmite kartice. Predlažete da poližem buba švabu? Nema problema. O ne, gotov sam. A ja nemam ništa. Super. O, prokletstvo. Ne želim da radim to. Wednesday, hajde ti si prva. Nema problema. Hej, gde si krenula? Dođi ovamo. Rekla sam stani. Wednesday, šta si uradila? A da li je buba švaba u redu? O, mamice. Ne plače, Enid. Wednesday više neće raditi tako. Bićeš mi zahvalan kada dođe red na tebe da jedeš buba švabu. Ja sam završila. Mike. O Bože. Polako, Enid, smiri se, imam ideju. Sad ću pokušati da vas krsne buba švabu. Dakle, trenutak. Holy moly! I spreman sam. Idemo. Jau. Nije uspelo. Smiri se, pokušat ću još jednom. O, šta je ovo? Ne ide mi. Ups. O ne! Ne brini, Enid, više nikada nećemo vređati insekte. I jadna. Ali ipak je moram pojesti. O ne, fuj, kako gorko. Odvratno. Enid, ne plači. Dakle, da vidimo koje nam je sljedeće jelo. Wow, kako lijepo. Ovog puta imam sreće, to. Ovo nije ono na što sam računala. Pa eto, opet ne učestvujemo u igri, to nije fair. Pa dobro, neka se ljuti. Izvoli, ti počinješ. Da. Pa ja ne volim šarene stvari. A ovdje su sve boje duge strašno. Sigurno mi se ovo neće svidjeti. Fuj, ne mogu ni da gledam to. Pa šta da se radi, moram da liznem to. Slušajte, a ukus uopšte nije loš. A šta je sa mojim rukama? Jesam li se razbolela? O, kako si lepa, imaš sreće. Sada ja. Pa zašto ne izlazi? Hajde. Dobro, nema veze. I ovako ću se snaći. Baš je ukusno. Super! Boku, pogledaj se u ogledalo. Wow! Neverovatno, pa ja sam sada moderna. Hvala, balerina kapućina. Drži. Ovo uopšte nije bilo loše, moram još malo da probam. Jel, pa gde će ti toliko stati? Nema više šteta, a bilo je ukusno. Šta se dešava? Šta je ovo? U koga sam se pretvorila? Evo, bako, pogledaj. O ne, sad sam klovn. U pomoć. Kako da vratim sve nazad? Kako lepo miriše. Da vidimo šta je tamo. O, to je pizza. To. Uzimajte kartice. A ja nemam ništa, kakva šteta. A ja ću da jedem pizzu. To. A ja ću da ližem. Cool. Hajde da se zamenimo. A za pare? Dobro, pristajem. Daj mi. O, izgleda da ne smemo da radimo tako. Da, vrati pare.
Ups, nestale su, izvini. Dobro, dok se vi svađate, ja ću liznuti picu. Jedva čekam. Kako ukusno. Da, njam, njam, njam. Čekajte, gde su nestale kobasice? Našla sam jednu. Mike, sad je tvoj red. Izvoli. Znaš, nisam gladan. Wednesday, hoćeš? Više neću. Jao, kako odvratno. Neću da jedem to, fuj, fuj, fuj. Odvratno. O, Wednesday, evo tvojih para. Našao sam. Ojoj, šta je ovo? Nit, hoćeš? Da, vrlo rado. Daj mi to. Ukusno. Hajde zajedno da skinemo poklopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super! Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Nid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila, ali više sigurno neće krasti tortu. A Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna, ali meni se sviđa. Bila si u pravu, to je ukusno. Imam ideju. Ruke gore, ovo je pljačka. Torta će biti moja, ha? Da, konačno se mogu nasladiti. Nid, vreme je da kaznimo tog lopova. Zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Hajde da podignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam pa ništa. Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mojom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, jeli? Ovo je za tebe. Wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, ja sam Brian. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nesta... Mako, hajde da otvorimo. O, pitam se šta je ovo? Mislim da su to moji omiljeni rezanci. Prvo kartice. Super, ja ću lizati. O, a ja ne radim ništa šteta. A ja ću danas lepo jesti. Odlično. Da vidim. O, tamo se nešto pomera. Da vidim. O ne, to su larve. Nije mi dobro. O, mirno, diši duboko, draga. Evo ti štapići, uzmi i jedi. Jako se plašim insekata.
Dobro, sve je u redu, hvala bako. A moram da se smirim i koncentrišem. Da, počinjem. A ne mogu. Dobro, Wednesday, uzmi to. Diletanti, zar vi nikada niste jeli larve? Devojko, ustaj. Hajde, otvori usta. Eto, svaka čast. A možeš isprati usta specijalnim sredstvom, izvoli. O, hvala puno bako. A ne, samo nemoj piti, to ne sme da se guta. Otrovaćeš se. A nije mi dobro. Živa sam. Najviše na svijetu, a volim prženu hranu. Zato ću dodati malo vatre u svoje jelo. Idemo. Gotovo. Sada mogu probati. Kakav užas, Wednesday jede larve. A jao, jadna.